Najpoznatija radnja za izradu fotografija u Kosovskoj Mitrovici je u vlasništvu porodice Negovanović, čuveni studio Foto Moma. Kažu da je pečat autora fotografije kao šara na palcu, jedinstvena i autentična. Kada pomislite na neke od najpoznatijih fotografa prošlosti i sadašnjosti, shvatite da je fotografija umetnost, a ne samo zamrzavanje trenutka. Ne krijem zadovoljstvo što sam ja danas baš ovde, vaša gošća, a vas dve upravo moje sagovornice. Povod mog dolaska jeste vaše trajanje, vaš nemerljiv uspeh. Kultna fotografska radnja Foto Moma. Pre više od pola veka, tačnije 1960. godine, otvorena radnja Foto Moma u Kosovskoj Mitrovici. Danas ste vi, Lucija, vlasnica, sa vašim predivnim ćerkama, Anom, Vesnom i Majom. Ali je pravi trenutak da se prisetimo osnivača i prvog vlasnika ove radnje, vašeg supruga, pokojnog sada nažalost, a Aninog oca, Momčila Mome Negovanovića, koji je fotografijom počeo da se bavi sa navršenih 18 godina života. Jel možemo da napravimo jedan vremenski zaokret i da se vratimo u to vreme? Kako je sve to izgledalo i kako je sve počelo? Dobar dan, dobrodošli. Pa ja kao rođena Zvečanka, ja to moram uvek da ponovim, gimnazijalka čuvene Mitrovačke gimnazije Silvira Tomazini, sam poznavala Moma tada kao jednog od najboljih fotografa u širem ovom regionu, znači bio je veoma poznat i stvarno je u to vreme bio jedan od najboljih fotografa uopšte. Ja sam ovde došla 75. godine kao student književnosti, nažalost neuspešni, ali pošto sam se udala i rodila ćerke, nastavila sam da se bavim fotografijom. Negde ta ljubav prema fotografiji je uvek postojala, možda u nekom drugom obliku, na primer izvanredno sam, tako kažu, bar crtala, pa je moj nastavnik u Zvečanu, Ćiro, hteo da me šalju da dalje nastavim u Beogradu. Međutim, to je otpalo. Naravno, moj otac se nije sa tim složio. Kasnije mi je u gimnaziji predavao Ibro, koji je isto imao jako lepo to mišljenje o mom radu. I eto, ja sam se pronašla na kraju u fotografiji. Znači, završila sam to klasičnu tu fotografiju, dobila i diplomu i nastavila da radim. Tu je bilo ono usput i podizanje dece, tako da su one rasle bukvalno. Naša fotografska radnja je bila na mostu, isto Foto Moma se zvala, do trenutka kad su nas proterali zbog događaja, ali o tim stvarima neki drugi put. To je negde zapisano kako je bilo, šta je bilo, nažalost. Ovde smo prešli i grad je imao potrebu za fotografom. To niko nije i dalje radio. U jednom periodu ja sam bila jedini fotograf žena uopšte na ovom celom prostoru. I isto posle rata nije postojala ni jedna fotografska radnja. Znači, ovo je bila radnja gde se uglavnom bilo je potrebe za dokumentima i tako, jer su ljudi tada i selili se i dolazili i izbeglice i svašta je bilo, i o tome ćemo neki drugi put. Sad pričamo samo o nekim lepšim stvarima. Znači, one su se vrlo rano uključile u ovaj posao, pratile sve. Ja sam nastavila, znači bio je jedan trenutak kada je
fotografija odjednom taj prelaz između klasične i digitalne fotografije. To je bio za, naravno u Evropi i u svetu, pošto smo mi bili pod sankcijama, to je već bilo normalno i kad su došli vojnici, vojska Kvora i ovi ostali, znači oni su nama donosili te digitalne forme. Mi to ovdje stvarno nismo imali prilike da niti smo imali kompjutere, ništa. I to je meni bilo malo, pravo da vam kažem, krivo kako to dođe on, na primjer, i kaže ja bi digitalno, mi pojma nemamo. Tako da one su već tad malo i odrasle, tako da uz njih i uz ostalo tako malo smo se uključili i nabavili te aparate i sve. Naravno, Momo je od uvek voleo da ima dobru opremu, kvalitetnu, to je meni negde ostalo kao tako i ja sledim taj njegov trag, kako bi rekla, za tako pratim koliko je moguće. Ipak smo mi ovde iskreno malo, ne mogu da kažem da nismo izolovani. Pokušavam da pratim kad su ti sajmovi, kad je ima tako tih seminara, da pratim šta se dešava, kako. Naravno, one mi tu pomažu. Ana je umeđu vremenu završila dizajn kao jedna od najboljih u Prištini, na fakultetu. I sve što mi je bilo teško, lako sam se, u stvari, čini mi se da lako učim. Eto, ja bi to tako rekla. I sad ja kažem mladim generacijama kad dođu, kako vas nije sramota da ne znate to? To je kao da nisi pismen, na primjer. To bi bilo što se tiče, uglavnom, ovo mu dođe uslužna fotografija. Ima tu i ono, neke želje za nekim, ali ljudi vole, na primjer, da imaju zabeležena veselja, da imaju zabeležena rođenja. Sad je to vrlo povoljno. Nekad je fotografija bila jako skupa. Naprimer, evo, ova fotografija, crno-bela, koja je rađena, koliko se ja sećam, možda 70-ih. Naprimer, jer znam da su samo te 3-4 izvučene kad je bio taj haos na mostu i to i stare radnje. Ta fotografija je, na primjer, tada koštala nekih 100 maraka. Znači, to je baš bilo jako skupo. I sad je svima to dostupno. Doduše, sad svi imaju i mogućnost da kupe i bolje aparate, i kao što vidite, ali to treba preneti ipak onako da ostane. Jer sve drugo se nekako izgubi i verujte, pričali su mi ljudi da im je najžalije bilo kad im ostanu ti albumi i slike. Mnogi su uništeni, dolaze ovde kod mene da im to preslikam, traže od rođaka. To je stvarno velika vrednost. Sve se zaboravi, verujte. Samo kad vidite fotografiju, onda možete da vidite kako je vreme donelo, šta nam je donelo, šta nam je odnelo. Ne znam šta bih vam još rekla da bude zanimljivo, osim da ima tu i nekih tužnih stvari, ali i to je život. Na kraju krajeva i takva uspomena treba da ostane, da ljudi zapamte, jer vrlo brzo se živi. Vreme baš lako nekako brzo ode, deca brzo porastu. Evo, sećam se, na primer, tebe. Ja sam te zvala, ako se sećaš, Kim Novak, jel si mi bila sva kao holivudska zvezda. Tvoja deca su sad već izrasla i tako to ide. Ja, hvala Bogu, još uvek mogu da pratim, eto, valjda Božja volja,
Čak mi ne trebaju, moram da se pohvalim, ni naočari za vid, što je malo čudno, jel da? Ali, eto, Bog vodi o tome računa. Trudit ću se dokle god ljudima se sviđa ono što radim, da im ispunim te želje, da budu zadovoljni, da tradicija je ove radnje bila da svi budu zadovoljni, da niko ne bude oštećen, da se svaka primetba prihvati i to bi bilo to što se tiče, ne znam da li još imate neko pitanje. Kao pomoćnik fotografa, Čika Moma se usavršavao i radio u Mostaru, Ljubljani, Užicu, usavršavao se i u Nemačkoj. Kao što sam i rekla, od 1952. godine rad započinje u Mitrovici. U početku je radio sa foto Canetom, a posle se 1960. osamostalio, jel tako? Da možemo i toga da se prisjetimo. To je njegova priča i voleo je on to, ja mislim da ima to zapisano u nekim knjigama o Mitrovici i to. Čak je i imao i on neke emisije i to u kojima je pričao o tim događajima. Pamti, pričao je on po nešto ovako. Ja samo mogu da vam kažem da je Moma bio čovek koji je mnogo voleo ljude. To je bilo vrlo zanimljivo. On nije pravio te, na primjer, koje bere, kako se ko zove, odakle. Njemu su ljudi, njega su, na primjer, najviše mušterija smo imali Albanice. Najviše mušterija, nekad se setim Roma, koji su imali naselje pre nego što su ih proterali za... To su vam bile čitave fešte za njihove praznike, za Đurđevdan, za Novu godinu. Oni bi došli u onu radnju tamo kod mosta, pa su se tu spremali, pa su se oblačili. Čak i ja imam neke fotografije, pozajmila ta njihova, znaš, folklor odela i slikala se, jer mi je to bilo stvarno jako zanimljivo. I dan danas mi se desi, kad odem negde van, Crna Gora ili gde je bilo, da me ljudi sretnu, da me pitaju, ovi koji dolaze iz inostranstva, svrate obaveznu radnju, da me pozdrave, da vide šta se desilo sa nama, sa Momom, svi ga uglavnom pamte po tom lepo. Najdraže fotografije su vam zapaljene. Imali ste hiljade i hiljade slika stare Mitrovice dok je ona bila, tako reći, pod kaldrmom, cela pod kaldrmom. Te slike su ostale u južnom delu grada, pa kako sam i rekla, zapaljene svojevremeno. A da li ste neku fotografiju preneli u ovu radnju i koja je najstarija, koja datira iz kog vremenskog perioda? Ove crno-bele fotografije su vam najstarije. Evo, ovi momci mogu da snime gospodina tamo u uglu. To može i kasnije da se odradi. To je jedna od prvih fotografija koja je urađena u toj stari. Znači, to su bukvalno možda jedan mali, kako bi ti rekla, jedan paketić slika. Sve ostalo ja sam jedva uspela da izađem iz radnje, jer su me stvarno napali i baš je bilo jezivo i stvarno volim da se bukvalno ne sećam. I onda su sve zapalili, tako da to je sve šteta. Tu je bilo, Mitrovica je uvek bila lep grad. Imala je, naročito tamo kod mosta gde je bila radnja, tu su bili i neki parkovi, ja se ne sećam toga, ali kažu da je to bio divan park, pa se to, ne znam, kasnije... Vidiš, sve je promenilo u Mitrovici. Ja sam ipak rasla u Zvečanu i završila osnovnu školu u Zvečanu. Moj put Mitrovica je bio Zvečan gimnazija. Tu omladina se skupljala ponekad kod Bagata, to nam je bilo šetalište i to je bilo to. Tako da o toj staroj Mitrovici, baš sem to oko gimnazije, ne sećate se više ničega. Ne mogu baš mnogo da...
U redu. Svako fotografije ostavlja duboko i lepo sećanje. U ovom poslu je čitava porodice, do sada ste o tome pričali, a hoću Anu da pitam kako je zavolala ovaj zanat, da li je to nekako prirodan sled stvari? Pa jeste, znači mi smo rasli u fotografskoj radnji i u početku nam je to sve delovalo malo i kao igra. Mama i tata su nam davali, imali smo slobodu onako kao i da im pomažemo. Tako da sam jako rano već krenula da radim sa mušterijama. Čim sam naučila, čini mi se da brojim, da sabiram, oduzimam, mene su roditelji već kao ubacili da im pomažem. I tako sam spontano negde i zavolela fotografiju. I baš u periodu kada je došlo do promene, znači iz analogne u digitalnu, tada je tata odlučio da kupimo novu tu opremu i onda sam ja išla na obuku. Tako da sam se tu negde, eto, tada opredelila da ću se negde baviti i fotografijom i da ću nastaviti tradiciju. Ovim poslom, slažete se, mogu predano da rade jedino oni koji vole, izuzetno vole i uživaju u ovom radu. Jer vi svakoga dana pravite fotografije i pričate priče kroz fotografije, jer se slažete? Da, da, svakako. Ovaj je posao koji kompletno mora da te zaokupi. Znači, nema to, e sad me mrzi, e sad ne mogu, sad se mnogo brzo živi, kao što sam rekla, i onda ljudi stvarno, bukvalno, hoće sve za 5 minuta. I, znači, moraš tako i da deluješ. Nema, svi nekud žure, svima je hitno, sad je, eto, ta digitalna fotografija to i omogućila stvarno da to sve može brzo da se radi i tako da jedino stvarno vreme koje, ako želiš da to radiš, stvarno moraš da se kompletno, znači, predaš to. Nema zabušavanja, što bi se reklo. Informatička tehnologija rapidno se razvija i raste. Na društvenim mrežama, konkretno na Facebooku, kada sam ja proverila, možda je danas situacija i drugačija, imate preko 6000 pratilaca koje pomno prate vaš rad i dive se vašim fotografijama i onome što kačite, što bi rekli na Facebooku. Šta mislite, da li su društvene mreže danas jedan od momenata, od načina za sticanje marketinga, recimo? Pa naravno da jesu. To vam je neka vrsta reklame. Plus, zato što je pristupačno, čak ne moraš ni da plaćaš, znači, reklamu, tako da su Instagram, Face, društvene mreže negde nam idu na ruku, što bi se reklo. A da li se od fotografije danas može živeti? Da napravimo neko poređenje kako je to bilo ranije, a kako je danas? E, znate šta? To je teško. Verovatno neko ko se time bavi bi mogo da... Nama je to porodično i onda ja baš, mislim, živimo, naravno, i kad me pitaju jel možeš da živiš, to mi dođe kao kad pitate lekara jel možeš da živiš od toga. Znači, to je posao. Znači, dokle može, može. E sad, ima tu još nekih lepih stvari, ovo što kažete, društvene mreže, naprimer, zahvaljujući društvenim mrežama, desi se da ljudi koji su otišli da žive negde van, skroz Kosova, dovedu svoje potomke, pa onda kažu, e, hoću da ih slikam, ali obavezno dole da mi stoji foto moma. Evo, da vidite, ja imam takvu sliku. I to je meni stvarno nešto najlepše, jer mislim da je moma jedan od retkih na celom ovom, ne samo na podneblju, nego bivše Jugoslavije, koji ima tu tradiciju. Ja sam uspela čak da se organizujem, da radim, kad su to bili nemogući uslovi, kad smo ovde bukvalno živeli ono od danas do sutra. Vi ste mlađi, ali znate taj period čuvanja mosta, nespavanja i svega. Ja sam to nosila van Mitrovice da bi odradila, jer ljudima je stvarno potrebno bilo. Tad nije bilo veselja pa da kažeš, e, zarađuje, nego bukvalno,
eto, ljudi su sami slikali, to im je bilo ono da se povežu, da pošalju i dokumenta. Toliko o tome. Znači, ne, moraš da se snađeš da bi uspela da, da pratiš tok života. U... A da li se desi da neko od ovih ljudi, ne znam zaista iz koje su godine možda zakorači u radnju, dođe pa svojim potomcima kaže ovo je tvoja baka, deka ili već kako li? Da, da. I da se da. Potomci dive tome, recimo. Ovo vam je, na primer, Miloš Vukomanović iz porodice Vukomanovića iz Mitrovice, koji i sam se bavi ali slikarstvom. I on je isto tu ljubav svoju, slikarstvo preneo. Ta slika, ja ne znam, i ona je negde, rekla sam vam, iz 70-ih, ovaj, onda izračunajte koliko to traje. Pri tom, mi smo je selili, čak i ovi ramovi su vam iz tog perioda. To, imam ja jednu anegdotu, bračni par sa one poslednje fotografije, ne živi više u Mitrovici, preselili su se, žive u Srbiji. I skoro su šetali, ušli u radnju i rekli dobar dan, mi smo čuli da naša fotografija sa venčanja iz 60-ih otprilike i dalje stoji u vašoj radnji, pa smo došli da pogledamo. I ja sam prepoznala da je to taj bračni par i tako lepo. A oni ne žive više? Ne, odselili su se davno. Pa to je zaista onako. E, imam još jednu onda da vam pokažem. Kad je... Jer oni su bili u Prištini pa su izbegli i vratili se i sad šetaju po Mitrovici. Ja sam ih slikala gore kod crkve, ovaj, a ta slika je isto iz 70-ih. Za Anu će svako, a nema koje ne poznaje u gradu, reći da je ona multimedijalna umetnica. Da li se, Ana, slažeš sa ovim i kako si to postigla i kako to objašnjavaš danas? Pa uvek me zanimala umetnost, znači pored fotografije, nasledila sam talenat od mame što se tiče crtanja, tako da sam upisala grafički dizajn, završila. Danas radim u gimnaziji u Kosovskoj Mitrovici kao profesor likovne kulture. Međutim, pored likovnih umetnosti, obožavam i muziku i ples. Tako da se mogu reći da sam i prva žena DJ u Kosovskoj Mitrovici, a možda i na Kosovu, mada to radim više onako iz hobija, nisam previše u tome, nisam profesionalac, ali eto, ljudi su mi govorili da uvek znam da pustim pravu stvar, da znam da napravim atmosferu, onda volim da pevam, pa desi se i kada su neke svirke i sessioni, da ja uhvatim mikrofon. Tako da, u tom smislu sam multimedijalna umetnica. Pravila sam nekoliko izložbi, isto baš iz te ljubavi prema muzici, tako da sam povezala, znači, fotografiju, muziku. To je spontano bilo, jazz festival u Mitrovici ima tradiciju. Ja sam tad bila klinka koja je onako sa nekim prostim aparatom kao beležila te trenutke i kako su godine prolazile, uključila sam se malo kao ozbiljnije u to, tako da posle tipa 10 godina ja sam videla da sam napravila retrospektivu jazz festivala i pre možda 3-4 godine sam napravila izložbu fotografija i svi su bili oduševljeni. Uprkos svemu što se dešava, ljudi u našem gradu nisu, mogu da kažem slobodno, izgubili nit sa umetnošću. Pa Mitrovica je od uvek bila na neki način umetnički grad, prvo zbog muzičkih festivala, to jest jazz festivala. Uvek smo imali dobre muzičare, zatim imali smo i dobre likovne umetnike, a umetnici se uvek nađu i bez obzira koja vrsta umetnosti, oni nekako naprave svoj krug. I u stvari negde možda je taj eto, cilj umetnosti da zbriše, što bih rekao, evo citirat ću Pabla Picassa, cilj umetnosti je da zbriše prašinu sa svakodnevnice. I mislim da su eto, i mitrovački umetnici to uspeli, uvek su imali znači, neki svoj kutak i prenosili su to otprilike sa generacije na generaciju, a sada i ja sledim taj put, evo na primer, radeći sa tinejdžerima u školi, ja ih podržavam da znači, izražavaju svoje misli, svoje osjećanja, da cene prave vrednosti,
a to su sloboda, ljubav, znači da se izražavaju jasno, glasno, da ne potiskuju svoje emocije i da na neki način svi zajedno možemo uz pomoć umjetnosti stvoriti bolje društvo. Svake godine za dan škole, 1. decembra, pravila sam učeničku grupnu izložbu, međutim, prošle godine zbog korone, pošto smo radili online, ja sam dala deci znači, da odrađuju znači, zadatke i da mi šalju na Google učionicu. I kako je prolazilo vreme, ja sam videla da tu ima toliko dobrih radova i da je šteta da se to ne vidi i došla sam na ideju da napravim prvu virtualnu izložbu. Mislim da je niko nije napravio na ovim prostorima i uz pomoć koleginice informatičarke nas dve smo uspele da nađemo neke besplatne programe i napravili smo tu virtualnu izložbu. Imamo puno talentovane dece, ja sam im onako podrška, tako da mislim da treba da vidi veći broj ljudi tu izložbu. Umetničkom fotografijom u Mitrovici bavi se mali broj ljudi, a ti si, Ana, pravi majstor tog zanata, je li tako? Priznaj. Pa, mislim da sam prva počela da se bavim u Mitrovici sigurno, sad ne znam za Kosovo. Uglavnom, spontano je to krenulo, dobila sam taj digitalni fotoaparat i onda je to tako krenulo, krenulo sam da istražujem, onda da malo ubacujem, znači da miksam otprilike neke tehnike. I onda sam imala izložbu u Čačku, baš u galeriji Nadežda Petrović, izložila sam tri svoje umetničke fotografije, što je za mene bio veliki uspeh. Polako se nazire kraj i moje pitanje koje se nameće jeste u čemu leži ključ vašeg uspeha? Pa, prvo ljubav. Znači, nikad nisam ni razmišljala da bih mogla bilo šta drugo da radim kad sam krenula, osim ovog. A rekla sam vam već da sam upisala bila književnost i verovatno da sam ostala da bi bila sad i ja neki profesor valjda, ali nisam nikad, ništa me nikad nije uplašilo. Čak ni to kad smo prebegli od ozdo, pa morala sve iz početka da krenem. Pa, znaš, tu ima 1000 peripetija oko svega uopšte u poslu. Znači, fotografija nije skupa, ali je sve ostalo skupo, aparati, tako da, ja mislim da smo mi jedni od retkih koji i držimo i imamo pravu mašinu za izradu fotografija koja vam garantuje vreme, kao i ove stare. Znači, ono što bi rekli danas nadžive. I mislim stvarno ljubav prema fotografiji i možda, evo nikad nisam ni razmišljala da odem iz ovog grada. Ljudi su bežali u strahu. Sećam se jedne scene kad je bilo baš to, kad su nas napali od ozdo komšije, pola grada je pobeglo, ja sam se vraćala. E, to je poenta priče. Ne odustati nikad i raditi ono što voliš. Biti istrajan u tom poslu. To je to. Na tom putu. Ana? Pa isto mislim da je ljubav presudna. Znači, kada radiš posao koji voliš, ti ga tačnije ni ne radiš, nego uživaš u njemu. A da bi postigao uspeh, znači treba truda, treba biti vredan, radan, treba imati energije. I eto, otprilike, to je to. I za kraj poruka mladima koji žele da unaprede svoje interesovanja i pretvore ga u ozbiljan posao. Pa, sad im je mnogo lakše, jer čak mogu to da rade bez ulaganja ovog. Znači, dobar aparat, velika želja i istraživanje. I ja vidim da ima mladih ljudi i ja ih pozdravljam. Neka samo krenu jer život je takav. Na mladima svet ostaje.